na početku uopšte nismo o tome razmišljali, nije bilo u glavi našoj da može se živjeti od ovog sporta. Ne znam kako ti objasni. Znači, to je bilo nemoguća misija, bila je jedino kao UFC organizacija, nešto kao da ti možda živiš od tog sporta, ali UFC ugovor bio 6+6 tada u to vreme, mislim, za prvi meč. Nije to opet neka cifra i to da uđeš u UFC mora da imaš nulu u rekordu, mora da imaš neke veze, mora da imaš niko, kakvi kontakti, kakve mreže, društvene mreže, to ništa od toga nije bilo, niti u tom nekom biznis planu i na meni je bilo samo ono, brate, jel si borac ili nisi, daj, boli me uvo, daj da se rokamo, da se pošibamo i to je to. E onda tek sam počeo to da kapiram od KSV-a Momentuma, da je ovo ozbiljan biznis, javni posao, šta se traži od borca, ja sam to skapirao već od prvog meča i to je jako bitno danas, bitno je koliko i sam tvoj kvalitet kao borca. Znači, do te mere sad to otišlo, koliko je sve to bitno i ja to razumem, to je javni posao, mi smo tu da zabavimo ljude koji kupe ulaznicu, da pružiš dobar meč, se oni provedu. To sam rekao par puta što kaže Dana White, ja moram prosječnog Amera da nateram u svake subote, da on ostane kući, ako je Rambo od ponedeljka do petka i da plati moj paper, da ne ode s rotacijom u grad, se zabavi, da onego sedi kući, da 70 eura, to je dolara, i da odgleda paper. Znači, to je entertainment, to je show, nije samo meč, jer to se sve promenilo i jednostavno sve te organizacije su privatne firme koji gledaju samo profit. I ti ako mu igraš, ti si tu, ako mu ne igraš, nisi tu i vidimo se, prijatno, doviđenje.